Hajde da pričamo o poslu. Jel vi beše primate karti? Dobro. Ćao. Sve kapiram. Izvoli. To kao imamo samo kafu, imamo sve to super. Ne mogu da platim karticom, pa je. Ćao, ćao. Ja pešački ne služi ni za... Ako nisi bezobrazan. Bukvalno... Hvala. Minus za kafeteriju broj 2 je, ako imaš 7 vrsta kafe, pitaš me koju ću. Nije moj posao da razmišljam o tom. Ja nisam od uvek znao čime ću se baviti, to jest nisam od uvek znao da ću se baviti fotografijom. Međutim, u jednom trenutku, kad se lomilo šta ću studirati, tad je u stvari došao taj jedan presudni moment gde sam ja prelomio i rešio da je zapravo fotografija ono čime želim da se bavim u životu. Da skratim priču, a možemo je produžiti ako vas bude zanimalo, pišite mi pa ću možda snimiti jedan video samo o tome, ali da skratim priču, ja sam prelomio, odlučio sam da želim da studiram fotografiju, da želim da se posvetim fotografiji, da želim time da se bavim. Imao sam tu sreću da imam podršku roditelja da se bavim time čime želim da se bavim i prosto sam počeo svoje studije. Polonim sebi kameru zbog vlogovanja. Ja se bar nadam da će se isplatiti. 800 metara, da, tipa. Šta je poenta? Studirali, ne studirali. Nije fakultet najbitnija stvar. Dakle, fakultet kao i sve ostalo ima svoje prednosti i mane. Nije vam neophodno da studirate, pogotovo u oblasti umetnosti, na primjer fotografiju, da bi se bavili fotografijom. Ono što je prednost fakulteta u ovoj oblasti je što dobijate mogućnost da budete okruženi ljudima koji se bave istim stvarima koje vas zanimaju i da budete okruženi tim stvarima non stop. Prosto vam to postaje primarno u životu, a najbitnije je to čemu ćete se posvetiti. Okej, jedan gotov, dva ostalo. Pa ti si sam kad dobrodošli, ja moram to ruši. Ja sam imao tu sreću da sam postao angažovan pre nego što sam i počeo se bavim zapravo fotografijom. Nedugo nakon što sam ja kupio fotoaparat, mene je struka kontaktirao i rekao da mu treba omot. Svigi je m***ni Bezos, umačin krilca u sezos, tu m***e puderiš u nezos. What? Ali dobro, eto, to je dobro prošlo, mi smo posle sarađivali godinama, 7-8 omota smo uradili zajedno ili tako nešto. Treba rizikovati. Ja sam mogu u tom trenutku da kažem, jao, ne znaš, pa ja ne znam, pa ja ne umem, pa... Za mene to bila, mislim, velika čast u tom trenutku i kao bio sam u fazonu, će poginemo u vodu, nije problem. Meni sam. Što volim kad klijent izabere slike, onda ja ne moram da razmišljam. Jel klijent i ako je džabe ili? Pa, imao sam ovo.
Onda sam shvatio zapravo da je modna fotografija ono što se meni sviđa i tu dolazimo do druge tačke. A to je, bitno je da radite. Jer vaš rad je ono što će vas plasirati. Ja sam kad sam se zainteresuo za modnu fotografiju, počeo da se igram s tim, radio neke editorijale u svojoj produkciji, svojoj organizaciji, sa svojim drugaricama iz srednje škole. Ja sam kačio svoje radove na Facebook i sledeće što se desilo, Bata Spasojević, naš modni dizajner, me kontaktirao i rekao, e, čao, vidio sam tvoj rad, ajde da sarađujemo. Ja sam tu imao neke raznorazne ideje, nismo ih sve sproveli, ali smo imali jednu jako lepnu saradnju koja je trajala. Ajmo studenti u vrstu. Prednosti i mane. Prednost ovog posla i poslova ovog tipa je dinamičnost, konstantno poznajete nove ljude, konstantno se nešto dešava, konstantno radite različite stvari. Nekad prosto imam trenutak kad poželim da radim od 9 do 5. Kad poželim da imam kancelariju. Kad poželim da imam taj neki kontinuitet, da znam da ustanem ujutru, odem u kancelariju, završim što imam i gotov sam. I pokvarili smo Skype. Udari! Ja! Kakav delay! Jedino što ima smisla u ovom scenariju, u 3 ujutru. Ja. Preozao sam Marša vlog. Sad je 3, ne vidi se tamo na satu, ne vidi se sat uopšte. I mi se bavimo Subotićevim omotom. Blaka, blaka, risket, motherfucker! A Subotić je na Skype-u. I... idiot, ali... Subotiću? A? Ovo je setup. Bilo koja stvar i bilo koji posao kom se maksimalno posvetiš mora da da rezultate pre ili kasnije. Lajkujte ako želite, šerujte, subscribeujte se da bi bili u toku s ovim što radimo. Pre proći nesta ekipa, hoćeš da pišeš? Ajde, snimam. Mogu sad ja da snimam?